A jesi vežbala do sad? Ovdje da. Ili si sad prvi? Meni je ovo, ne znam u koje već nedelje, ja sam već ovdje bila i u škat. Aha, a jesi upisala još neku program? Ili ćeš samo ovdje da vežbaš? Ja ću samo ovdje da vežbam. Nećeš na neki drugi spor da ideš? Ne. Nećeš? A ti? Samo ovdje? Da. Htjela sam učiti da ću što da vežbam.